Sada počinje priča u kojoj ćemo zajedno učiti i posmatrati. Slušajmo pažljivo. Nim i Mila nalaze se u sunčanom parku. Nim nosi svoj omiljeni zeleni džemper i brown pantalone. Veoma je uzbuđen. Mila izgleda veoma lepo u svom krem džemperu i zelenoj suknji. Njihov prijatelj pas Bor je sa njima. On je francuski buldog sa zelenom kravatom i crnim naočarima. Bor danas izgleda veoma otmeno. Ovo je poseban dan za njega, dan u kome će Mili i Nimu pričati o raznim stvarima koje se kreću na točkovima. Pred njima je duga staza. Svuda su veliki hrastovi i jarko žuto cveće. Sićušne bubamare puze po lišću. I one su radoznale. Nim mrda nožnim prstima jer želi da potrči. Bor pročisti grlo i pokaza na sjajni plavi predmet u blizini i reče: upravo počinje naše današnje putovanje učenja. Nim otrča do malog plavog bicikla. Ima 2 okrugla točka i meko crno sedište. Vidi, viče Nim, mogu da ga pokrenem. Pokušava da skoči na njega, ali se malo zaljuljao. Bor polako prilazi i popravlja naočare. Budi pažljiv, Nime, kaže Bor svojim dubokim glasom. Za bicikl je potrebna ravnoteža. Mila pokazuje na okrugle pedale. Ona objašnjava da kada gurnemo pedale stopalima, točkovi se okreću i bicikl ide napred. Na ručki se nalazi malo srebrno zvonce. Kada ga Nim pritisne, ono zazvoni cin cin. Bor im kaže da su bicikli sjajni jer im ne treba gorivo, samo naše snažne noge. Mila primećuje debele gume. Imaju neravne šare da se ne bi klizale po zemlji. Nim opipava hladan metal rama. Veoma je gladak i sjajan. Pažljivo posmatra svaki detalj i pita se koliko bi daleko mogao da stigne na 2 točka. Njegove misli prekinulo je brujanje motora. Veliki žuti autobus prilazi ivičnjaku. Veoma je dugačak i ima mnogo prozora. Vau, kaže Mila, pogledajte sva ta sedišta. Bor objašnjava da je autobus vozilo u kojem se mnogo ljudi vozi zajedno. Vrata se otvaraju uz tihi zvuk vuš. Nim gleda unutra i vidi redove plavih stolica. Napred je veoma veliki volan za vozača. Bor im kaže da autobus ima veliki motor koji mu pomaže da preveze mnogo ljudi odjednom. Mila broji prozore dok autobus čeka. 1, 2, 3, 4. Autobus ima ogromne crne gume koje su mnogo više od Bora. Jaka svetla napred pomažu vozaču da vidi noću. Autobus je ofarban u veselu žutu boju, tako da svi mogu da ga vide kako dolazi. To je kao velika pokretna soba na točkovima. U tom trenutku sa ulice se začuo još jedan zvuk. Zvuči kao brum, brum. Veliki zeleni kamion za smeće vozi polako na ogromnim točkovima. Kamion se zaustavlja pored velikog metalnog kontejnera. Nim pokriva uši jer je jako glasno. Džinovska metalna ruka izlazi sa strane kamiona. Grabi kontejner i podiže ga visoko u vazduh. Gledajte ovo, kaže Bor, popravljajući naočare. Kamion istresa smeće u svoj veliki stomak. Mila posmatra kako mašina radi. Kamion ima narandžasta svetla na vrhu koja trepere kako bi rekla ljudima da budu oprezni. Vozač je nasmejan i maše deci. Ovaj kamion pomaže da naš grad ostane čist. Nimu kamion izgleda kao veliki zeleni gladni džin koji jede kutije i papire.
Mila je tada zapazila jarko crveni kamion koji je parkiran na putu. Ima veoma dugačke merdevine na vrhu i glasnu sirenu koja svira Nina, Nina. Ovo je vatrogasni kamion. Bor im kaže da su vatrogasni kamioni veoma brzi i stalno žure da pomognu ljudima. Dugačka creva umotana su sa strane. Mila primećuje da je kamion veoma sjajan i čist. Bor kaže da vatrogasci dobro brinu o svom alatu. Postoje velike pregrade u kojima stoje šlemovi i sekire. Nim se pita koliko visoko merdevine mogu da odu. Bor objašnjava da mogu da dosegnu vrh veoma visokih zgrada. Crvena boja je veoma jarka, tako da drugi automobili mogu da ga vide i sklone se s puta. Ovo vozilo je kao heroj na točkovima. Nim se pretvara da drži crevo i pomaže. Sve na vatrogasnom kamionu je snažno i spremno za akciju. Grupa hoda dalje i vidi smeđu njivu. Tamo radi zeleni traktor. Polako se kreće po zemlji. Zadnji točkovi veći su od prednjih. Bor objašnjava da su traktori napravljeni za farme. Imaju velike kvrgave gume da bi vozili kroz blato i meku zemlju bez zaglavljivanja. Mila dodiruje gumu i osjeća koliko je guma tvrda. Osjeća se kao planina, kaže ona. Traktor vuče tešku alatku za sobom koja pomaže u sadnji semena. Bor kaže da bi bez traktora bilo veoma teško uzgajati hranu za sve. Nimu se sviđa glasan zvuk motora tuk, tuk, tuk. Traktor nije brz, ali je veoma moćan. Vredno radi po ceo dan na suncu da bi pomogao poljoprivrednicima. Nim posmatra šare koje je traktor napravio u blatu. U daljini primetili su gvozdene linije na zemlji. To su šine. Odjednom čuju zvižduk. Čihu, čihu! Dugi plavi voz prolazi klizeći. Ima mnogo vagona zakačenih zajedno kao jedna dugačka metalna gusanica. Bor im kaže da vozovi mogu da prevezu 100 ljudi odjednom. Mila gleda točkove koji se okreću na metalnim šinama. Nemaju gumene gume, primećuje ona. Bor objašnjava da metalni točkovi na metalnim šinama pomažu vozu da ide veoma brzo i pravo, bez ljuljanja. Nim broji vagone dok prolaze. 1, 2, 3, ima ih tako mnogo. Voz ima veliku lokomotivu na samom čelu koja vuče sve ostalo. Bor kaže da su vozovi veoma dobri za planetu, jer mogu da prevezu mnogo ljudi koristeći samo jedan motor. Dok voz nestaje, Nim maše rukom. Šine ostaju iza, čekajući da dođe sledeći voz. Nastavili su svoju šetnju i primetili su malo plavo jezero. Na vodi pluta mali crveni čamac. Uopšte nema točkove. Kako se kreće? Pita Nim zbunjeno. Bor objašnjava da čamci plutaju na vodi. Ovaj čamac ima 2 drvena vesla. Bor kaže da kada se vesla vuku kroz vodu, čamac ide napred. Voda je veoma mirna i lepa. Bor im kaže da čamci mogu biti sićušni kao ovaj ili veliki kao jedan čitav grad. Nim dodiruje veliki lokvanj, hladan je i mokar. Gledaju patku kako pliva pored čamca. I patka koristi svoje noge kao mala vesla. Kretanje po vodi je veoma tiho i glatko u poređenju sa glasnim kamionima na putu. Bor im kaže da pogledaju u jarko plavo nebo. Visoko iznad belih oblaka oni vide beli avion. Ima 2 dugačka krila i špicast nos. Izgleda kao velika ptica, viče Nim. Bor klima glavom. Da, Nime, on koristi svoja krila da ostane gore u vazduhu. Bor objašnjava da avioni imaju veoma moćne motore koji ih guraju kroz nebo veoma brzo.
Mila se pita kako ljudi ulaze unutra. Bor kaže da postoje stepenice koje vode u trup aviona. Uči ih da su avioni najbrži način putovanja do dalekih mesta. Mila primećuje beli trag na nebu koji avion ostavlja za sobom. Bor objašnjava da avion leti veoma visoko, gde je vazduh jako hladan. Topao vazduh iz motora aviona se tamo ohladi i pretvori u sitne bele oblake. Odozgo, automobili izgledaju kao sićušne igračke, a ljudi kao tačkice. Nim širi ruke i pretvara se da leti kao avion. Nebo je veoma veliko, a avion je veoma posebna mašina koja može da leti kroz njega. Još jedan dan pun otkrića polako se bližio kraju. Nim, Mila i Bor sede na mekoj travi, dok toplo sunce polako zalazi iza drveća. Danas su vidjeli mnogo različitih vozila, bicikl sa 2 točka i veliki žuti autobus, bučni kamion za smeće i crveni vatrogasni kamion. Vidjeli su i traktor, voz, čamac i avion. Bor je veoma srećan jer su deca toliko toga naučila. Odradili ste sjajan posao danas, kaže Bor sa ponosnim osmehom. Nim pronalazi veliku kartonsku kutiju i pretvara se da je to njegov mali auto. Pravi zvuk je brum brum. Mila je izvadila svesku i u njoj crta sliku svih točkova koje su vidjeli. Oboje su nasmejani. Raduje ih pomisao da je svet oko njih pun pomoćnika na točkovima.